prvi utisak posle završene utakmice da negde naša želja i očekivanje da je bila jako velika da odigramo dobro i mislim da nam je to kada je u nekim momentima kada smo trebali da budemo mirni, da odigramo, da budemo skoncentrisani u odigravanjima, da smo bili previše nervozni i tako u nekim laganim, lakšim situacijama smo bili ishitreni, mislim da i naravno loše odigravali. Mislim da ta prva dva seta smo bili potpuno ravnopravni sa njima, ali kažem, jednostavno kad vi ne iskoristite te, da ih nazovem, lakše situacije, lakše poene, lakše lopte, onda protivnik, kao što je Montpellier, pogotovo u svojoj sali, to oberučke prihvati i iskoristi.